možeš da pojačaš modulaciju, ali ti to miluješ, izgleda mnogo. Milovanja nema, samo pun gas. Loži, loži, loži i teraj. Nema za frekvencije. Tako, automatik. Nadam se da je to u redu. Alfa, rekao ti je, ako ga nisi čuo, da te bolje čuje sada nego što te čuo prije mjesec dana. Ajde vidimo Romeo, možda imamo bolji prijem. Razumeo sam ja da imam jedan milimetar do kucanja. Pozdrav veliki za našega tečki.